Remasterizovana retrospektiva 50 godina slikarstva Zorana Mujbegovića. Pozornica snova. Znate, kada vas sa 3 godine gurnu ovde sa mula i vi proplivate, da, ja sam bio među prvim hipicima u Beogradu. Sve te godine i ta ribanja i barke i te školjke i sve ovo Krtoljsko more, da se nekako urezalo u mojoj svesti i eto, onda je počelo polako da izlazi prvo na crtežima. Ja kao dete krtoljsko i unuk, u stvari krtoljski, jer sam se godinama bavio urbanizmom i izdao mnoge knjige i planove, radio i nagrade dobio. Buljbuljator je jedan neviđena sprava. Meni je ona donela mnogo radosti, mnogo sam stvari u životu radio i svaki taj neki moj posao na kome sam, da tako kažem, zarađivao pare da bi mogu da slikam, ja sam, čini mi se, njegov jedan deo uzimao i ubacivao u svoje slike. Jer ja nisam imao potrebe da prestanem da budem hipik i da sad nešto krenem. Ja sam jednostavno celog života sebi dozvoljavao slobodu da i kažem šta mislim do kraja i da činim ono što želim, bez ikakvih ograničenja. Od malena sam igrao i trešetu i briškunu i govorio su uvek bači karagu baštune. Eto, i cela Boka, to je malo za jedan život. Treba nje mnogo više. Većini slika se tačno zna koliko riba treba da bude, koliko je školjki. Znači, to je jedan tačan broj koji je nepomirljiv i koji čini jednu, opet sada, magijsku celinu. Muzej i galerija Tivat od 17. juna do 17. jula 2023. godine.